nalazimo se na snimanju spota Seke Aleksić za pesmu Brodolom. Seko, reci nam šta očekuje tvoju publiku. Ja očekuju ludilo. Mi smo uradili, to je radimo već drugi spot. Prvi spot je već gotov. Naime, radi se o tome da ja imam dve nove pesme, Mamurna i Brodolom. Spotove smo zamislili kao neki kraći film, tako da se iz jedne pesme, tačnije Mamurna, nastavlja priča u pesmi Brodolom. S tim što će pesma Mamurna da se uskoro emituje za par dana, u kraj marta. Mamurna, mamurna, a još sam žedna. A pesma Brodolom nakon toga za mjesec dana. Tako da sam sigurna da će ljude zanimati šta se to desilo skroz na kraju priče. Angažovani su profesionalni glumci koji zaista divno rade svoj posao. Ja sam imala ogromnu želju, a to je da ne glumim u svojim spotovima, jer ja to stvarno ne volim. Na moje veliko zadovoljstvo, pa pretpostavljam i njegovo, pojavljuje se moj kolega Đus. On je gost u pesmi Brodolom, ima jedan svoj reperski deo, onako mnogo zanimljiv. On je beskrajno duhovit, oduševio nas je kada smo se čuli, vrlo brzo smo se dogovorili. Ja se pojavljujem u stilu Herko Lučija, to je kao pa nemoj da si takva mala, pa nemoj da mi radiš to. Znaš, ja sam tu znači lik koji jednostavno želi dva minuta svog vremena da malo odmori od svoje žene. Priča je divna, ljubavna, radi se o jednom paru koji se neizmjerno voli, kasnije taj muškarac nju vara i tako dalje. Mogu slobodno i da kažem da je ovo najozbiljnija saradnja do sada u mojoj karijeri. Znaš, mislim, nema šta, ovo je vrh. Veljko je bio u više mojih spotova i onda me rekao, slušaj, više neću da snimam spotove i on to ne voli. Tako da dobujem iskreno te neke ljubavne scene sad kada bih i morala da snimam sa nekim, to mi je malo onako, šta znam, ne bih se osjećala prijatno. U posljednje vreme mnogo se prašine podiglo oko tvog fizičkog izgleda. Šta ti misliš, koji je tvoj... Oko mog fizičkog izgleda se tiže često. Šta ti misliš, koji je tvoj najjači fizički adut? Pa da budem iskrena, mislim, postoje ljudi, takozvani hejteri, koji, kada je neko savršen, oni, mislim, oni će uvijek naći nešto da im ne odgovara. I prosto, ja nekako sam navikla da ne slušam te komentare, ne čitam uopšte kada je to u pitanju, ali prosto, najbitnije je da se čovjek lepo osjeća, vi nikada ne možete, što kažu ljudi narodu, nikad ne možeš ugoditi. Bitno je da sam ja zadovoljna, da se osjećam dobro, više od pola godine bavim se stvarno sportom i mislim da se nikad lepše nisam osjećala. Da li bi možda posegnula za estetskom hirurgijom ili nešto u tom pravcu? Pa, upravo sam skoro davala neki intervju za jedan magazin i bilo je baš pitanje vezano za to. Rekli su mi da su u principu žene oduševljene zato što sam ja počela se bavim sportom, a mogla sam sebi svaku plastičnu operaciju da priuštim. I zadnjice, i ne znam, grudi, i sva što sam mogla da uradim, i stvarno je tako. Mogla sam mogla sam da sedem u svoj automobil i da odem do najbolje klinike, da kažem ja hoću to, to i to, i za mjesec dana to je sve u redu. Međutim, ja jesam izabrala taj neki teži put, ali prosto to će mnogo duže da traje i mislim stvarno da ono što ti je Bog dao, što je prirodno, ne može stvarno da zameni ni jedna plastična operacija. Ja to tvrdim, ja stvarno verujem u to. Dosta se o tome pričalo, moram tako da kažem, o mojoj guzi. Bili su komentari da li je ona silikonska, da li nije, šta sam radila, i prosto ja sam onda upravo zbog toga stalno sam stavljala video klipove mojih treninga na fan stranicu, fotografije, i pokazivala sam prosto devojkama da itekako mogu da podignu zadnicu uz dobre čučnjeve, uz dobre vežbe. Pisalo se da svojim modernim kombinacijama postavljaš modne trendove, koliko ti laska to priznanje? Uopšte mi ne laska, da budem iskrena. Prosto ja ne mislim da ako neko diktira modni trend da je on sad nešto kao in. Učim nešto što se meni dopada, možda to nekom i nije idealno, možda to nije uvek sve uklopljeno i u nekom skladu, ali prosto ja se tako divno osjećam i mene, da vam kažem iskreno, baš briga šta će ko da kaže.